koje su podržale naš projekat, Medicinski fakultet, Ministarstvo zdravlja, Europska akademija za robotik, kolorektalnu kirurgiju i Šampolimo fondacija. Ko su bili kandidati za naš projekat? Kolorektalni hirurzi koji se nisu bavili laparoskopijom, zatim laparoskopski hirurzi koji se nisu bavili kolorektalnom hirurgijom i mladi hirurzi koji su hteli da budu uključeni u projekat. Kakvi su bili problemi koje smo rešavali usput? Prvo, dobili smo podršku od Ministarstva zdravlja, zatim je bio problem sa rukovodstvima nekih bolnica i dan danas postoje ti problemi koje smatraju da je to, da to nije da se radi u svim bolnicama gde je to moguće. Vrlo je važno da su podrška od šefova odeljenja, od kolega, gastroenterologa koji nam uglavnom šalju ove pacijente i naravno podrška od farmaceutske industrije. Veoma je važno da kada neko hoće da krene u ovu priču, kad hoće da počne sa edukacijom, da se završi neki od bazičnih kurseva, zatim bazičnih kurseva šivenja i naravno da prisustvuje workshopovima i da, znači ovo je jedan proces i jednostavno niko ne može da nauči sve odjednom. Tako da potrebno je da se vrši edukacija na više mesta. Šef našeg programa je profesor Amjad Parvez, koji je u 9 zemalja u svetu podigao sličan program, a mi smo koristili iskustva LapCo programa koji je sproveden u Velikoj Britaniji, koji je, malo pre smo čuli izlaganje doktora Miškovića, koji je bio jedan od glavnih promotera i instruktora u ovom programu. Dakle, hirurgija, pa onda workshopovi, pa opet hirurgija, pa workshopovi, pa hirurgija i na kraju imamo i 4 train the trainers diplome koje smo takođe dobili u Šampolimo fondaciji kod profesora Nuna i profesora Amjada Parvaiza. Veoma je važno da se uz samu tehniku hirušku ovde se dobije jedan veliki kvantum znanja, a sve što je vezano za lečenje kolorektalnih pacijenata, to je pacijenata sa kolorektalnim karcinomima ili drugim oboljenjima. Znači, važno je reći da je potrebno da se u ovu priču uključe, što su se usput i uključili, i radiolozi, i patolozi, pa je došlo do standardizacije njihovih nalaza, zatim anestezijolozi, instrumentarhe, dakle, potrebna je bila velika malo šira akcija od samog učenja laparoskopske kolorektalne hirurgije. Veoma je bitno da su svi ovi naši workshopovi, a bilo ih je 11, bili mešavina predavanja, operacija, komentara, tako da uvek imamo predstavljanje pacijenata sa dijagnostikom, tako da je veoma važno da ovo nije samo, opet napominjem, učenje tehnike, nego učenje celokupne tehnologije i naravno i praćenje ovih pacijenata. Na kraju, kada se prođe, znači imamo dva needitovana videa koja su prošla verifikaciju od strane tima profesora Amjada Parveza i uglavnom se radilo o tumorima, u stvari desna ili leva hemikolektomija ili neka gornja resekcija rektuma
I naravno polagali smo testove, tako da kada se sve to završi, onda smo mi dobili smo 8 diplome do sada završeno i imamo ljude koji su trenutno u procesu edukacije ili polaganja. Veoma je važno napomenuti da kada smo krenuli sa ovim, po Srbiji je bilo jako malo opreme i to su uglavnom bili laparoskopski stubovi stari po 15 do 20 godina i zaista je sa takvom opremom bilo nemoguće raditi, ali se radilo i na tome. U međuvremenu je 21 centar dobio laparoskopsku opremu koja zadovoljava standarde i koja, na kojoj može da se radi prema standardima koji se sada važe u svetu. Uglavnom, 2015. godine smo, kada je bio, znači, pretprošli simpozijum ovde u Pančevu, bio je prikaz tehnike, mi smo zatim do 2017. godine, onda smo ovde prikazali naše video materijale i 2018. godine je zvanično počeo naš projekat. I ovo su gradovi u kojima su do sada održani modularni treninzi, opšta bolnica Pančevo, prva hiruška klinika, KBC Bežanijska kosa Zvezdara, Vojno-medicinska akademija, opšta bolnica Valjevo, KBC Dragiša Mišović, klinički centar Vojvodine, opšta bolnica Leskovac, opšta bolnica Užice. Ovo je sada spisak gradova u kojima se trenutno vrši edukacija u okviru LapSerb projekta. Zaista je impozantan broj i nisu svi na istom nivou obuke i neki centri se, ali to ide i polako dobijamo sve veći broj ovih centara koji su obeleženi crvenom bojom, a to su centri koji samostalno rade laparoskopske operacije. E sada je došlo do najtežeg dela posla, a to je svi vole da operišu, niko ne voli da unosi podatke. I onda smo to razmišljali kako da to rešimo i na kraju uvek je to sa programerima problematično. Uglavnom na kraju sam ja uz pomoć doktora Milana Ćeranića, mi smo napravili i naravno sa našim delom tima iz Engleske, napravili smo jednu bazu podataka i za sada imamo 1088 pacijenata koji su operisani. Ovaj grafikon je veoma važan. Pogledajte, 2015. godine samo 40 pacijenata bilo, 2019. godine 376, ali to je znači do sada. Imamo još dva meseca do nove godine, tako da se nadam da ćemo 500 pacijenata da pređemo. Kako to izgleda po, kada se ovi podaci grafički prikažu? Imali smo 40% žena, 60% muškaraca, ASA score najviše bilo u ASA score 2, 61,9% pacijenata. Indeks telesne mase je bio prosečno 24,9, minimalno 14, maksimalno 40. Prethodne operacije u abdomenu je imalo 19,2% pacijenata, metastatsku bolest je imalo 6% pacijenata, indikacija najčešće je bila adenokarcinom 79,9%, polipi koji nisu mogli endoskopski da se uklone 12,3%. Lokalizacija najčešća je bila sigmoidni kolon, zatim cekum, zatim onda niski rektum 9,2% i možete vidjeti kako izgleda ostala raspodela. Od operacija koje su rađene, najviše je urađeno gornja, to jest niska resekcija rektuma 23,6%, onda gornja resekcija rektuma
21%, desna hemikolektomija 20%, leve 8,3%. Ovo je veoma važan slajd. Prosečno vreme trajanja operacije 165 minuta, 109 ml prosečan gubitak krvi, prosečno su pacijenti ostajali u bolnici 7,58 dana od 2 do 134 dana. Broj odstranjenih limfnih nodusa je bio 15,66, što odgovara svim standardima kolorektalne hirurgije, gde je više od 12, potrebno da se odstrani više od 12 limfnih nodusa. Komplikacije je bilo 9%. Koristili smo Clavien-Dindo klasifikaciju, koja se inače najčešće koristi za opis komplikacije kod laparoskopskih pacijenata, i možemo videti da je najčešće imali su drugi stepen komplikacija 49,6%, i vidimo da je gradus 5, koji je, znamo da je to letalni ishod, bilo 5,4%. T stadium, imali smo najviše T3 karcinoma, 58%, zatim T2 18,1%, T1 7%. Ovde možemo vidjeti da je 58,4% pacijenata sa N0 žlezdama, znači bez metastaza u žlezdama. Imali smo 0,9% sa R1 resekcionom marginom. I ovde možemo vidjeti da je najveći broj pacijenata bio u stadijumu 2A, zatim 3B i stadijum 1 bolesti. Možemo reći, ovo je samo preliminarni rezultat i ovde će biti raznih poređenja, kao što je profesor Mišković prikazao, u odnosu ko je radio, koliko je iskusan, koliko je trajalo i tako dalje, tako da iz ovoga se očekuje dosta publikacija, i nekoliko doktora iz Srbije je već zainteresovano za doktorsku tezu, jer ovde će biti zaista veliki materijal. I još jednom se zahvaljujem kolegama koji su uz veliku muku, jer ovo je uvek jedan deo koji je težak, uneli veoma pedantno ove rezultate, ali tako smo bazu i napravili da ne dozvoljava da se podaci unose svako na svoj način, nego samo da bude precizno i da bude jednobrazno, da bi mogli da vršimo analizu. Ja se još jednom zahvaljujem, ne vidim profesora Amđada, i zahvaljujem se svima na strpljenju, ovo je ipak zadnje predavanje, ali vidim da je puna sala, što je zaista fenomenalno. Hvala puno. Hvala, gospodine.